Dimitrios, dobar dan. Dobar dan. Ono što mi je bilo lako kada sam krenuo da razgovaram o firmi Aktor i radovima, to je da sam razumeo da dobro govorite srpski. Da. Jeste to naučili na terenu, radeći stalno? Nije, na fakultetu u Beogradu. A, vi ste beogradski student? Da. Odlično, prema tome, lako vam je da komunicirate ovde u Srbiji i u Pirotu. Jeste. Kakvi su utisci kad je Pirot u pitanju? Pa, lep grad, miran, fin. Dobar za život? Dobar. A za rad, za posao? Pa i za rad, vala, da bude. Sad smo krenuli pa da vidimo. E, firma Aktor radi na više lotova na koridoru 10, jest, odavde prema Nišu. Jest. Nas interesuje ovaj pirotski lot. Da li ovo je jedan od težih delova ili? Pa ja mislim da jeste. To što ima tu dva tunela, ima dosta mostova i, jedno 16 km put, autoput zemlje radove. Vi ćete prokopati Sarlah. Da. Počeli ste, ovo su pripremi radove, jel tako? Pripremi radove. Da. Koliko će trajati ovo? Pa, ako sve u redu sa papirima i to sa miniranjem, ja mislim da jedno, 20 dana da pokušavamo da uđemo unutra u tunelu. I onda, koliko je dužina? Dužina 580 metara. Koliko će treba ti vremena za 580 pa, metara? Pa, skoro zadnje radove, sve jednu godinu dana. Godinu dana. Ako bude sve po planu. U Srbiji je teško da sve bude po planu, ali mi se nadamo da će biti. Dobro, koliko je, vi kopate, radite sad i sa ove i sa one druge strane? Ne, samo sa ove strane. Tamo imamo neki izmena projekat, nešto ćemo da ispitamo još ulaz. I ima eksproprijacije, probleme, nešto. Ovde će imati dva, ona, kako... Dva kanala, kako ih zovete? Dva tunela po dve trake. Po dve trake, to će biti, boga mi, široko. Da. E sad mi recite, ko radi ovde? Rade vaši radnici? Pa i vasi, i nasi i vasi. E sad, to naši me interesuje, ko je zapošljen ovde i čuo sam da vam je potrebna radna snaga. Treba nam radna snaga što se tiče ovoga rukovodeći građevinskih mašina i kvalifikovani majstori za sada. A kasnije, da kad počne ovoga, da se odvija projekat, probat će nam sve struke skoro. Dakle, rukovodioci građevinskih mašina, da, su vam potrebni. Da, da. Kad kažete građevinskih mašina, na koje mašine, nove? Pa, mislim sve mašine, bilo šta. Bajgeri, buldožeri, utovar, bilo šta. Ko čuje od Piroćanaca, ko ima papire da može to da radi, može da se javi? Da, može da se javi. I koji su vam još potrebni radnici? Pa radnici, obični radnici i naravno posle tesari, znam, mostovi za te stvari. To će biti za kasnije, kasnije potrebno? Kasnije malo, da. Ima li procena koliko će vam takvih ljudi biti potrebno? Pa kad u sezonu, ja mislim da će gledati da ima više od 200 ljudi, 250 ljudi. To je dobro, dakle preko 250 ljudi iz ovog našeg kraja, da, da, ćete zaposliti. Da. Pretpostavljam da ćete raditi dok dozvole zimski uslovi ili... Tačno. Kad bude zima? Pa kad bude tunel ćete da radi i mostove. U tunelu ćete raditi nesmetano? Da, da, u smenama. Da. Da. A ovo je sad, ovaj deo je pripremni ovde ispred? Pripremni, ovo da za ovaj deo dole za most, a tamo za ulaz, izlaz u tvaju tunelu. A gde će biti most? Most od bajga tamo gde je bajga, jedno... Ja mislim 300 metara do preko puta. Dakle, ovo je dugačak most. Ovde gde je barija, da, kako da, mi da, zovemo, gde da, je vašar? Sve do tamo, do dole. Znači, sa mosta će se ulaziti u tunel. U tunel direktno. Da. A ovde na ovoj strani radite ova građevina, to je za vaše kancelarije? Za naše kancelarije. Dobro. Jeste zadovoljni kako ide sve ovo za sada? Pa, dobro. Mogu li bolje, ali polako. Dinamika se poštuje ili... Pa i da i ne, pa vidimo, sad kažem, još nismo još u puno dinamice, ali potičemo. Ali ide. Dakle, vi radite ovo, taj tunel i sa druge strane? Sa druge strane je... zemljeni radovi, otvorimo trasu. Da. Dokle radite to? Do pre tunela onoga Sopot. A dotle ste vi? U spoji sa firmom Rubao. Dakle, vi do onog dela gde je Rubao, da, vi da, se spajate da, sa da, firmom Rubao. Kad bude miniranja, hoće li tu biti nekih prekida, tu su putevi ovi ka bolnici ili prekida neće smetati? Prekida neće da bude se obraćaja, nego prekida dok
jedno 20-15 minuta dok traje miniranje, da ne bude nešto, ali ovako ne verujem. Ali ima vremena, kad će krenuti to miniranje? Miniranje možda bude ili petak ili subotu već. Već prvo? Da, da. Dobro. Dimitrije, samo mi kažete kako vam je puno ime i prezime. Dimitrije Šakrivoš. Vi ste ovde? Kao geolog sam i kao šef mehanizacije ovde. Da. A kažu da tu ima iskopina, kad ste već geolog, ima? Pa ima, ima. Kako je zemljište, kako je kamen? Pa za sada ovde dobar materijal, krecenac. Nije problem veliko? Nije. Nije kao što ima Rubau problem tamo kod Čiflika? Pa ne znam šta ima tamo, ali ovde za sada je materijal dobar. Znači prvo miniranje očekujemo... Ili petak ili subota, zavisi od dozvole od policije dok dobimo. To i da ponovimo ovo, radnici na ovim mašinama, ko želi da radi kod vas, može da se javi. Može. Hvala vam lepo. Hvala. I srećno. Sretno. Srećno. Hvala.